A je, vi ga, ovaj mi je mali, znači. A ga je pisao, jebo se, kurde. Čepaj. Ovo je mali. A man za pajka. Ma neću ovo, goću onog velikog zepa. Ma da, da te mili, tu nema ni za jednog. O! Da vidim kakav je, vidim, ovdje. Samo pa jedem tu.